U mnogim kulturama kroz istoriju se smatralo da je smeh sposobnost da se čovek smeje sebi, pre svega, a potom i događajima u životu, na neki način superiorna osobina, na neki način osobina koja govori o plemenitosti. Imali ste među vikinzima one česte situacije kada su ljudi koji veruju u sudbinu se suočavali sa nemogućim životnim situacijama. Recimo, 5 vikinga na nekom ostrvu se naglo nađe suočeno sa konjicom od 100 neprijateljskih vojnika. Oni se okrenu jedni prema drugom i počnu da se smeju kao da su čuli najbolju šalu i zalete se na te vojnike da poginu. Dakle, smeh je nešto što je čoveka sposobnost da se smeje sebi i svojim zabludama i svojim iluzijama o tome da je značajan i da je veliki i da bilo šta kontroliše. Smeh je nekako kroz istoriju i kroz kulturu, kroz istoriju kulture i civilizacije uvek bio tretiran kao jedna specifična sposobnost da čovek prevaziđe svoju tragičnu situaciju, nekako da gleda na svoju tragičnu situaciju kao na nešto što u suštini nije značajno. Na jednom mestu Schopenhauer kaže sledeće: smeh je po pravilu jedno prijatno stanje, opažanje nesaglasnosti mišljenog sa spoznatim, što će reći sa stvarnošću, nas raduje i mi se rado predajemo grčevitom potresu koji takvo opažanje izaziva. Dakle, smeh po Schopenhaueru predstavlja reakciju na jedno stanje u kome se naš način mišljenja, ono što mi mislimo, što očekujemo, kako zamišljamo stvarnost, pokazuje kao nesaglasno sa našim opažanjem stvarnosti, pri čemu mi opažanjem u stvari jedino saznajemo. Mi mišljenjem apstrahujemo, interpretiramo, opažanjem saznajemo za Schopenhauera. I onda kada to naše opažanje se pokaže nesaglasno, kad se dogodi nešto što potpuno invalidira naše mišljenje i naše zaključivanje, mi se onda smejemo. Dalje kaže Schopenhauer, razlog tome je sledeći. Pri tom sukobu koji se iznenadno manifestuje između spoznatog i mišljenog, dakle spoznatog opažanjem i mišljenog rezonovanjem, ono spoznato uvek izlazi kao pobednik, jer nije podvrgnuto zabludi. Njemu nije potrebna nikakva spoljna potvrda, već zastupa sebe samoga. Dakle, ono što doživljavamo, to nam se neposredno predstavlja i to često opovrgava naša predviđenja i naše misli. Kaže dalje Schopenhauer. U krajnjoj liniji, njegov sukob onog što je opaženo, što je saznato neposredno, njegov sukob sa mišljenim proističe iz činjenice da misao sa svojim apstraktnim pojmovima nije u stanju da se spusti do beskrajne raznolikosti i nijansiranosti spoznatoga. Ta pobeda opažajnog saznanja nad mišljenjem nas raduje zato što je opažanje naš prvobitni način saznanja, nerazdvojan od životinjske prirode. U njemu se ukazuje sve što volji pruža neposredno zadovoljenje. Ono je medijum sadašnjice, uživanja i radovanja, a u isto vreme ono ne zahteva nikakav napor. Opažanje, dakle. Sa mišljenjem, kaže Schopenhauer, je obrnuto. Ono je druga potencija saznavanja. Obavljanje mišljenja zahteva uvek izvesno naprezanje, često i vrlo veliko, a njegovi pojmovi se često suprotstavljaju zadovoljenju naših neposrednih želja, jer je ono medijum prošlosti, budućnosti i životne želje, pa kao takvo stavlja u pokret naša strahovanja, naša kajanja i naše brige. Dakle, mi u svom mišljenju dovodimo u vezu prošlost, sadašnjost i budućnost i u tome se konstituiše napetost, konstituišu se
naše nadanja, strahovanja, kajanja i brige, dok je naše opažanje čista percepcija sadašnjosti. Zato nam je drago kada vidimo kako je ta stroga, neumorna, nepodnošljiva guvernanta, taj naš uhvaćen u grešci. Otud je isto tako izraz lica pri smehu vrlo sličan izrazu radosti. Pa dalje kaže Schopenhauer o odnosu čoveka i životinje u ovom smislu. On kaže zbog nedostatka uma, to je sposobnosti formiranja opštih pojmova. Životinja je nesposobna da se smeje, isto kao i da govori. Smeh je dakle privilegija i karakteristično svojstvo čoveka. Zašto je smeh privilegija i karakteristično svojstvo čoveka? Zato što čovek ima sposobnost da zamišlja stvarnost koja nije sadašnjost. Da zamišljamo da će nam ljudi biti verni, da zamišljamo da možemo da kontrolišemo stvari, da ulazimo u spekulacije o stvarnosti koja u stvari nije pod našom kontrolom. Pa onda dalje kaže Schopenhauer, pa ipak, kako iako životinja ne može da se smeje, čovekov jedini prijatelj, pazite ovo, čovekov jedini prijatelj, pas, ima analognu, samo njemu svojstvenu i karakterističnu prednost nad svim drugim životinjama. Naime, njegovo tako izrazito, dobronamerno i tako pošteno mahanje repom, kako taj pozdrav koji mu je podarila priroda odudara od škripećih izraza učtivosti ljudi, čija su uveravanja iskrenog prijateljstva i odanosti 1000 puta, bar što se sadašnjice tiče, manje pouzdana na pseći pozdrav. Zašto je pseći pozdrav nesporan? Pa pseći pozdrav je nesporan zato što je zasnovan na opažanju i na neposrednoj ljubavi koja je artikulisana u sadašnjosti. Pas vam ne obećava ljubav u budućnosti. Pas se ne seća stvari koje ste mu loše uradili. Pas se ne seća kad ste ga istukli, kad ste zaboravili da ga nahranite, kad ste ga ostavili napolju na kiši. Pas se toga ne seća. Pas ima ljubav koja je nesumnjiva, neposredna i koja je takva da je on u svakom trenutku spreman da vam je bezuslovno pokaže. A čovek vam obećava i čovek vam interpretira prošlost nastojeći da vam stvori jednu intelektualnu predstavu prijateljstva, ljubavi, privrženosti i pouzdanosti koja se vrlo često pri bilo kakvom jasnom iskušenju u konkretnim događajima rasprši i vi vidite da tu nema prijateljstva, da nema ljubavi, da nema istinske odanosti. I zato je smeh u odnosu na naše zablude u stvari znak veličine. On je znak sposobnosti da razumemo da smo mi samo igračka u rukama sudbine, da mi suštinski nemamo kontrolu nad svojim životom, da imamo jedino sposobnost da pokušavamo da filozofski razumemo svoj život, da imamo sposobnost da sazrevamo tako da cenimo one izraze naklonosti, one izraze privrženosti, dobrote i interesovanja koje nam drugi ljudi pokazuju u sadašnjem trenutku i da najveći deo našeg razmišljanja i odluka koje su povezane sa odnosima sa drugim ljudima treba da bude zasnovan na sadašnjem trenutku. Ne na razmišljanju o budućnosti za koju nemamo predstavu kako će se odvijati, ne na nekakvim opštim mudrolijama šta jeste dobro, šta nije dobro, nego samo na našoj percepciji dobrote, iskrenosti i zainteresovanosti drugog čoveka i nas samih u sadašnjosti.